Imate puno različitih vrsta piljevina, a ne znate šta ćete s njima. Zato ćemo sada da pričamo o 6 upotreba piljevine u bašti ili voćnjaku. Piljevina nastaje kao otpad rezanja drva i može biti ovako sitnija piljevina ili krupnija piljevina, ovo više možemo nazvati strugotinom. Ono što je najvažnije od svega, obe ove vrste piljevina, odnosno otpada od rezanja drveta, se mogu upotrebiti u bašti. Najvažnije je znati neke osnovne osobine piljevine. Za početak morate da znate da je piljevina vrlo korisna u bašti u smislu svoje strukture. Ona će zaista da poboljša strukturu tla. U mojoj bašti su permamodeli, tako da će ona biti korisna u permamodelima zato što su permamodeli zero waste sistemi, a piljevina se zaista dobro kompostira. Ali ono što morate da znate jesu dve osobine piljevine. Prvo, ona će zakiseliti tlo ili zakiseliti permamodel. Drugo, ona troši azot za svoju razgradnju. Ta dva problema možemo itekako da rešimo i da na jedan bezbedan način upotrebimo piljevinu. Kiselu reakciju piljevine rešit ćemo dodatkom pepela. Naravno, na taj način pripremamo piljevinu koju ćemo upotrebiti za one kulture koje ne vole kiselo. To što piljevina troši azot kod svoje razgradnje je problem koji se može rešiti dodavanjem stajnjaka. Daću vam kasnije recepturu koliko. A možete jednostavno da iseckate koprivu i pomešate sa piljevinom ili da napravite već sada tekuće biljno đubrivo od koprive, bagrema, deteline i pogledajte tabele resursa svih izvora azota i da na taj način nadoknadite azot kod upotrebe piljevine. Prvi način upotrebe piljevine jeste u izgradnji permamodela. Piljevinu itekako možete da upotrebite u uslojavanju permamodela i sada ću vam reći kako. Ovo što vidite je zimska zona koja će se lagano stopiti u rano prolećnu zonu zato što je to polica sa hranom koja će se već pojesti, ostaće neke trajne kulture. Uskoro izlazi lekcija 2 za članove zajednice gde ću objasniti kako organizovati rano prolećnu zonu, koje kulture se tu ubacuju i priča o piljevini je vezana za rano prolećnu zonu. Kao što ste videli, nekim kulturama iz rano prolećne zone odgovara piljevina, odnosno odgovaraju kiseli permamodeli. Gde se ovde stavlja piljevina? Zamislite, ovo je sada završen permamodel jer nadograđen je potpuno spreman. U pitanju je rano prolećna zona. Vidite kako sam samo preskočila celere koji će tu ostati. Oni će ostati da daju seme, a ostaće i da budu sistem zaštite zato što će u jednom momentu procvetati. Dakle, počinjete od početka, zamislite kabasti sloj, pa sveži sloj nekakvog otkusa, sloj sena, stajnjak, seno. Vi ćete piljevinu staviti tamo gde stavljate stajnjak. Dakle, jednaka količina će ići stajnjaka i piljevine. Zašto je to tako? Pa zato što piljevina troši azot. To je drugi problem koji ovdje moramo da rešimo. Sada ćete pogledati tabelu organske ishrane i u toj tabeli vam stoji koliko i koje vrste stajnjaka stavljate na permamodel školskih dimenzija 1,2 puta 4 metra. Upravo toliko ćete staviti i piljevine. Kod prve upotrebe piljevine u izgradnji permamodela jako je važno napraviti nekakav orijentacioni plan svoje bašte ili bilo poželjno da imate projekat svoje bašte. Zato što je važno biljkama koje vole nešto kiselije permamodele upravo putem piljevine i obezbediti takve uslove. Zaista postoje kulture u bašti koji vole kiselu sredinu. To su patliđan, krompir, paradajz, pa i krastavci vole kiseliju sredinu. Zatim, od rano prolećnih kultura, to su vam spanać, rotkvice, mrkva, jesenja, rotkva. Zatim, od začinskih biljaka, tu je ruzmarin. Jako je lepo iskoristiti resurs i obezbediti upravo idealne uslove na jednostavan način tim kulturama. Postoje vrste voća i povrća koje vole kiselo i piljevina nam pomaže da im obezbedimo osnovne uslove za život, a to je kisela sredina. Te voćke su borovnica, dren, brusnica i dunja. To su kulture koje jako vole kiselo. Ukoliko dunjama dodajete malč od bilo koje piljevine, nećete imati veliki problem sa monilijom. Piljevina je osnovna kao malč bila dok sam obezbeđivala idealne uslove za rast i razvoj borovnica. Ako one nemaju ekstra kiselo, one takođe neće napredovati, neće rađati, ali može se desiti da u potpunosti izgubite nasad. Tako da piljevina
može itekako pametno da se upotrebi u voćnjaku. Druga upotreba piljevine jeste oko borovnica. Kao što sam rekla, piljevine se koriste u voćnjaku, ali borovnice se mogu ugraditi i u baštu. Kada su u pitanju borovnice, one trebaju ekstra kiselo i dok nisam obezbedila ekstra kiselo, borovnice nisu napredovale, nisu plodonosile, sada zaista obilno plodonose. Ove borovnice su u 7. godini. Piljevina vam pomaže da obezbedite idealne uslove, ali pre nego što nešto kažemo o piljevini, pokazat ću vam ove grane koje su bačene oko borovnice. One nisu bačene tek tako, dakle nije u pitanju rezultat neke aljkavosti, već je u pitanju zaštita od zeca. Kao što vidite, napravljen je krug od grana i te grane koje su ovako nezgrapno bačene zaista odbiju zeca, jer zečevi vole da jedu ovako male izdanke. Dakle, upravo ove izdanke i oštećuju borovnicu, a onda udare na ove grane koje su bačene okolo i ne prilaze borovnici. Eto, probajte da na taj način zaštitite borovnicu, jer sada je borovnica već velika, jel? I ne može da se zaštiti nekakvim mrežama. Što se piljevine tiče, savjetujem da upotrebite strugotinu, zato što ova sitna piljevina ima jedan problem. Stvara nepropusni sloj i onda voda ne prolazi, odnosno kada pada kiša, ne prolazi ili teže prođe taj nepropusni sloj. Zato je važno da upotrebite upravo ovakve strugotine kako bi kiša mogla da prođe i imat ćete lakše zalivanje. Jako je važno kod upotrebe piljevine, generalno kod borovnice, simultano s tim koristiti tekuće biljno đubrivo na bazi azota, kopriva, bagrem, bilo šta. Pogledajte svoje tabele u čitaonici i na taj način nadoknađete azot koji oduzima piljevina kod razgradnje. Ovo konkretno jeste strugotin. Treći način upotrebe piljevine jeste za naklijavanje krompira. Sada smo u fazi naklijavanja krompira. Potrebno je da zalijete piljevinu, poređate krompir, preko toga stavite piljevinu i održavate vlažnost. Ja sam ispod stavila malo sena da bi piljevina ostala u gajbi. Dobila sam neku vrstu postolja za piljevinom. Ovo je idealno zato što piljevina ima tu sposobnost da zadržava vlagu. Dakle, samo ćete ovako, vidite ovdje je već krenulo da klija, da poređate krompir, preko toga ću ponovo staviti sloj piljevine, ne neki debeli sloj možda od 2 cm. Ja ću to sada završiti i redovno špricate, zalivate. Dakle, najvažnija je stvar održavanje vlage piljevine. Evo ga, gotovo. Ne znam da li ste znali da se u piljevini može obaviti setva i uzgoj presade. Ali da biste to odradili, potrebno je pripremiti piljevinu. Uzmite lavor, napunite do 1/3 piljevinom, zalijte vrelom vodom, to je dezinfekcija. Nakon toga pustite da se ohladi, jer tada će piljevina upiti vodu. Vidite kako je moja upila vodu i ona je spremna za setvu. Bukvalno se sve biljke mogu uzgojiti u piljevini. Samo je važno da one koje dugo ostaju u piljevini moraju da dobiju tekuće biljno đubrivo na bazi azota, dok one koje kratko ostaju tu ne možete hraniti, tipa krastavac. Krastavac se idealno uzgaja kao sadnica u piljevini. Ja ću danas ovdje posejati korijander. Korijander zaista voli ovako prozračnu piljevinu. Vidite kako sam posula seme i preko toga ću staviti suvu piljevinu. Najvažnije je da vodite računa o vlažnosti. Ova se piljevina, odnosno kompletan ovaj lavor, sada šprica redovno na nekih 5 dana, jer ono što je prednost piljevine jeste kada upije vlagu, ona je zaista dugo i drži. Evo, moj korijander je sada posejan. U jednoj od prethodnih epizoda radili smo tunele za mrkvu upotrebom kartona i ti tuneli su spremni. Te tunele punila sam mešavinom zemlje, komposta, đubriva, peska. Možete pogledati epizodu, dakle punjenja mogu da budu različita. Ali u ovoj epizodi ćemo pričati malo o upotrebi piljevina u uzgoju mrkve. Zapravo, voljela bih da napravite jedan tunel sa ovom mešavinom. To nas dovodi do 5. upotrebe piljevine u bašti, a to je kako da napravite punjenje za tunel od piljevine u posebnoj mešavini. Daću vam recepturu i evo probajte. Jedan tunel napravite sa takvom mešavinom, ostale punite po nekoj klasičnoj recepturi i onda možete da komparirate rezultate. Sada ćemo pokazati kako ćete napraviti smešu za punjenje tunela za mrkvu od piljevine. Ja sam ovdje stavila strugotinu, a vi ćete staviti piljevinu, dakle što sitniju piljevinu, jer to je idealno za mrkvu. Ja ove godine eksperimentišem sa strugotinom, tako da se ja igram, a vi ćete to raditi naredne sezone. Potrebno je da stavite u ovakvu vreću, najlon kesu neku staru, 1
kantu od 10 litara piljevine. To je početak. U kantu ćete staviti 3 ovakve lopatice pepela. Zatim ćete staviti 6 ovakvih lopatica stajnjaka. U vreću sipaš 10 litara vode i ta vreća se onda zaveže i treba da ostoji do 3 nedelje. Povremeno ćete mešati i proveravati koliko ima vlage, odnosno kakvo je stanje. Ovo ćete pripremiti na vreme kako bi bilo spremno za rano prolećnu sezonu. Probajte makar jedan tunel za mrkvu u piljevini. Sada smo došli do posljednjeg načina upotrebe piljevine za ovu epizodu, a to je u balkon bio bašti ili u maloj kuhinjskoj bašti, jer možete i u svojoj kuhinji da uzgojite luk za mladu berbu. Potrebno je samo da uzmete običan lavor, napunite do pola piljevinom. Piljevinu ćete preliti vrelom vodom, jednako kao što sam pripremila za setvu korijandera. Kada se ohladi i kada piljevina upije vlagu, tada ćete samo da ubockate luk. Luk držite u kuhinji na svetlu, naravno, negde na prozoru i vrlo brzo ćete imati luk za mladu berbu koju možete čak ako režete perca da režete više puta. Vidite kako ja to gusto sadim.